da se sloba tebe, i da nastave srećno da žive do kraja života. Tako da bih ja najsrećnija bila u čuda, verujem, onda se dogode, tako da je sve moguće da se sloba pokaje zbog svega. Možda Kija neće pristati na to, ali najsrećnija bih. Evo, samo jednu rečenicu. Da pokažemo narodu kako prolaze ljubavnice, kako prolaze druge žene, kako prolaze one koje se raduju tuđoj nesreći. Ja bih najsrećnija na svetu bila. Moje sreće ne bi bilo kraja. Veća sreća bi mi bila to, nego neko da mi da 50.000 evra. Jer, dobro, samim tim i gubim honorar. Veća sreća bi mi bila da se Sloba i Luna Kija pomire. Samo Sloba da odgovori, pa ti mi će. Da, to je Bog što sam obukla. Našla ga na